Tobogan idemo. Kaj je bilo? Pa tu se niš ne vidi. Treba odavde izaći. Bok. A tu sam se čekala. Tana, to štapiš. Oje, gledaj kak sam ja Tana. Znaš šta je to? Ko je? Happy. Idem ja razgovarati. Sad slušajem smijeh od moje mame. Nije fora, ti možeš proći ovako. Ju, šta? Kaj je? Piše ju. Vjerojatno su nas sprenkali da se zavučemo to unutra. Da. Ju. I kak ćemo sad van? Pa nisam. Nemam se tu mogu otpati. Oto de Hrčak. Mislim da tu trebaš se zaderat unutra. Možda još jače. A ne onak dugo. Viš da mu oči ispadaju ovako. Odi.